Naša mlada sugrađanka Anita Pager je 2018. godine doživjela nezgodu nakon koje je ostala nepokretna. U toku je prikupljanje sredstava za operaciju na Tajlandu koja košta gotovo 16 miliona dinara, a u prikupljanju sredstava nesebično će pomoći i offroad klub Anđeli 4x4 koji 1. aprila organizuje banatsku avanturu. Offroad klub Anđeli 4x4 svake godine organizuje banatsku avanturu, ove godine je 20. Ali pošto našoj sugrađanki Aniti je potrebna pomoć, mi smo odlučili da ovu 20. banatsku avanturu posvetimo njoj. To je sav prihod koji bude prikupljen od ove 20. banatske avanture će biti uplaćen na njen račun za njeno dalje lečenje. Gažić je rekao nešto i o tome koliko se banatska avantura promenila tokom godina, ali i kako ih mogu kontaktirati oni koji žele da se bave ovim nesvakidašnjim i interesantnim sportom. Napredovalo je sve, pa tako i tehnologija i džipovi, veličina guma. Oni koji kvare puteve, ajde da kažemo ti traktori koji prave te vagaše i tako dalje, i oni su malo porasli, pa smo za njima morali i mi. U velikoj meri je porasla na tu stranu da su ljudi shvatili da mi kada odemo u atar da mi nismo grupa koja nešto uništava, nego su sa nama uvek uglavnom i omladinci koje učimo o čuvanju prirode, koje učimo o toj nekoj vožnji, druženju. Svi koji su u mogućnosti i žele da pomognu Aniti Pager, sem dolaskom na banatsku avanturu, mogu to učiniti i slanjem poruke 1425 na 3030 ili uplatom na žiro račun.